Ovo je tačno poslednja sednica u ovoj godini i četvrta radna sednica sa jednim svečanim delom na kraju. Bio je poprilično obiman dnevni red, imali smo 11 tačaka dnevnog reda i s obzirom na važnost svih tema, odluka koje smo doneli, rešenja, mogu da vam kažem da sam zadovoljna da je sednica bila konstruktivna u demokratskom duhu, da je bilo sučeljavanja mišljenja i meni se naročito dopelo jer su i direktori javnih preduzeća i svi oni koji su izveštavali o odlukama koje treba da budu donešene, da su bili vrlo detaljni i jasni, a da su se i sami odbornici, uključujući i gradonačelnika i zamenika gradonačelnika, uključili u diskusiju, jer to jeste bio cilj da se građanstvu koje prati sednice, da i njima bude dosta jasno o čemu se radi i kakve se odluke donose. Želim da našim građanima čestitam Dan grada, želim da im čestitam i predstojeće novogodišnje praznike i Novu godinu 2021. i Božić i da im poželim pre svega zdravlje, sve ostalo manje ili više nije bitno obzirom na situaciju u kojoj se još uvek nalazimo i želim još jednom sa ovog mesta da ih podsetim i zamolim da vode računa, da poštuju mere i da doček nove godine, nove 2021. bude u krugu najbližih, najbolje u krugu porodice.